Pa kao i svakog leta i ovog leta smo radili sve objekte, sva šest vrtića. Prioritet je bio Prvomajski cvet. Prvomajski cvet, prvo smo krenuli sa pričom prvi sprat, rekonstrukcija prvog sprata. Sredstva su iz lokalne samouprave. Jula meseca smo krenuli sa radovima i radovi su završeni na vreme. Zadovoljna jesam, naravno. Prvo, sve se ispoštovalo to šta smo i planirali. Rokovi su ispoštovani, firma koja je radila izuzetno dobra firma i mnogo nam znači kad imamo saradnju sa dobrim i kvalitetnim ljudima, pa makar to bile i firme koje nam grade, tu treba deca da nam borave. Prvi sprat je završen, vrednost radova je 4,5 miliona, rekonstrukcija svih dečjih kupatila, kupatila za odrasle, uradili smo jednu prostoriju za trijažu, znači prostorije za decu i dobili smo tri radne prostorije za decu, to jest novu radnu prostoriju smo dogradili i jednu staru prostoriju smo pregradili, dobili dve radne sobe. Od krajem oktobra planiramo radovi na drugom spratu. Sredstva su isto iz lokalne samouprave 2,5 miliona i dobili smo 10 miliona iz ministarstva. Dobit ćemo 400 kvadrata radne te površine na gornjem spratu. To je jedan ceo vrtić, tako da Prvomajski više nije jedan vrtić, nego kao da imamo dva vrtića, naravno. Dobit ćemo tri radne prostorije, kupatila za decu, ostave, to je nešto novo. Nećemo morati više da uzimamo ormariće za dečje krevetiće, nego ostave, to je nešto novo, nekih 20 kvadrata u svakoj prostoriji za krevetiće, znači novo nešto i dobro i za čistačice i za prostor za decu. I što je vrlo važno i lepo i bitno za decu i za roditelje, imaćemo jednu prostoriju od 100 kvadrata za igraonicu. Igraonicu planiramo od naredne godine da opremimo sa igračkama. Taj prostor dok ne opremimo sa igračkama koristit ćemo isto za radnu prostoriju, primit ćemo i tu decu. Tako da ćemo posle tih radova moći da primimo preko 500 deteta u Prvomajskom cvetu. Trenutno imamo oko 300, možda čak i preko 300, jer smo primali i posle upisnog roka još dece. Kako je brojčano stanje u ostalim vrtićima sveukupno, koliko Prvomajski cvet, u stvari koliko predškolska ustanova Čikijova Zmaj može da primi dece trenutno u ovom trenutku sa raspoloživim kapacitetima? Da li imate taj broj? Mi trenutno imamo preko 1350 deteta. Prošle godine smo imali 1250, ove godine preko 1350. Prvomajski cvet je na drugo mesto po broju dece. U vrtiću Lana imamo 330 deteta, u Prvomajskom 307. Neven 275 i tako dalje, imamo šest vrtića.